prvo poluvreme nije zadovoljilo malobrojnu zaječarsku publiku. Međutim, u drugom su se igrači Timoka oslobodili pritiska pod kojim igraju svo vreme zbog borbe za opstanak i uspeli su da sa tri gola poraze gostujući Trstenik. Strelac prvog poluvremena u 64. minutu bio je kapiten Jovanović. U 79. pogodio je Ćatić. A konačan rezultat postavio je u 84. minutu svojim drugim golom najbolji igrač utakmice Jovanović. Bilo je prilika da pobjeda bude i ubedljivija, ali je i ovako novi trener Boranin, Zaviša Milosavljević, koji je sa momcima pre ove utakmice održao svega dva treninga, bio zadovoljan odnosom prema igri i načinom kako su Timokovi igrači sproveli u delo njegove zamisli i ideje. Timok posle ove pobjede ima 15 bodova, 9 manje od zone spasa. U igri je još 27 bodova i u klubu veruju da mogu da izbore plasman koji bi im obezbedio srpsko-ligaški status i naredne sezone kada Timok slavi 100 godina postojanja. Mislim da smo uspeli da podignemo nivo igre, pre svega taktički, a i psihološki. Igrači su prihvatili obavezu i težinu utakmice i pokazali su da mogu da igraju na rezultat. Što se tiče te bodovne razlike, stvarno je velika. Ja iskreno očekujem da ćemo uspeti da stignemo do tog trećeg mesta sa dna tabele, međutim biće veoma teško. Ako budemo nastavili s igrama kao danas u drugom poluvremenu, mislim, ne kažem da je bilo i prvo loše, ali drugo je bilo stvarno dobro. Eto, nadam se opstanku i naravno bolje rezultate nego u prethodnom delu sezona. Finansijska situacija u klubu i dalje je teška, dugovi su veliki i bit će potrebno puno mudrosti da Timok ispliva iz krize. O svemu ovome govorio je nedavno u našoj emisiji Konkretno i gradonačelnik Zaječara Boško Ničić. Onog trenutka kad Timok bude došao na nulu, kad izađe iz blokade, on će se uvrstiti. Oni uopšte mogu da se uvrstiti po zakonu o sportu u finansiranju u 2018. godini, tako da mi ni jednim jedinim dinarom ne možemo da im pomognemo, nažalost. Volim Timok, išao sam na utakmice Timoka, voleo bih da se izvuče, ali za početak makar da ostane. Iskreno ne verujem. Iskreno ne verujem. Znači, ja sam optimista, jer želim da budem optimista, ali realno kad sagledam, to je mnogo teško. Naredne dve utakmice Timok igra sa niškim ekipama. Prvo u subotu gostuje OFK Sinđeliću, a potom na Kraljevicu dolazi Car Konstantin.